Misliš samo najbliži i najmili? Ne, ni Unu nisam zvao, samo porodica. Labude. Golube. Dragice. Striko. Milune. Ukleti baba. Ha, ostajili su mi neki momci iz Drača u zalog za neke alufelne. Samo ću ti sve živo lajkuje. Baba, prepoznaješ li me? Baba, familio! Nije on tvoj sin, on je moj sin! Ali mene više voli! E, što je ovo?